Ja ću u ovom kratkom vremenu navesti glavne probleme koji su trenutno na selima. Znači, na prvom mestu je putna infrastruktura. U 20. veku nismo napravili puteve, u 21. veku takođe nismo napravili puteve u mnogim selima. Znači, počeo od Sinje Glave, Rudinja, Ragodeša, Orlje, Šugrina. Znači, to su sve mesta i to uglavnom staroplaninska sela u kojim nema puteve. Drugi veliki problem stočara i građana koji žive na selu je prodaja poljoprivrednih proizvoda. O tome ću kasnije malo više pričati, sad ću vam navesti probleme. Treći problem je su psi lutalice. Psi lutalice u gradu se rešavaju donekle, ali i tu nije zadovoljavajući rezultat. U selima nema nikakvog rešavanja. Problem vode u mnogim selima postoji, o kanalizaciji i da ne pričamo. O prodavnicama takođe se može pričati u selima, mnoga sela su bez prodavnica. Ako budemo deo vlasti, što sam siguran ili nadam se, rešit ćemo prvo probleme prodaje poljoprivrednih proizvoda i putnu infrastrukturu. Da bi selo opstalo, moramo da rešimo na prvom mjestu puteve. Malo pre sam rekao da nemamo puteve u mnogim selima. Kako ćemo razvijati poljoprivrednu proizvodnju, prodaju poljoprivrednih proizvoda, kad u mnogim selima mi ne možemo doći? Ja sam veterinar, kada nas zovu iz nekih sela, mi molimo Boga kako ćemo stići, kako ćemo se vratiti u planinskim selima poput Gustuše, Sinje Glave, znači tamo puteva skoro uopšte nema. Znači, ne možemo razvijati poljoprivredu ako nemamo puteva. Poseban osvrt bi dao na pašnjake staroplaninske. Mi imamo kilometre i kilometre jako kvalitetnih pašnjaka na kojima može da se proizvodi hrana organskog porekla i prodavati se po jako dobroj ceni. Budućnost stočarske proizvodnje i na tim pašnjacima je proizvodnja tovnih rasa. Opština, ako budemo deo vlasti, ponavljam, veliki akcenat će baciti na stimulaciju i kupovine tovnih rasa goveda. Ja sam preračunao, znači 20 goveda, 20 krava tovnih rasa donela bi negde prihod oko 22.000 evra po domaćinstvu. Ta goveda su mnogo lakša za čuvanje u odnosu na mlečnu rasu. Mlečna rasa je zastupljena uglavnom ovim prigradskim naseljima i za tu namenu, znači, ako budemo deo vlasti, ponovo ponavljam, napravit ćemo mlekaru u saradnji sa stalnim stočarima. To ništa nije novo, na zapadnim zemljama vlasnici mlekara su sami stočari i time bi rešili problem i cene mleka i masnih jedinica i kvaliteta mleka. Danas smo svesni da koliko su stočari ugroženi kada prodaju mlečne proizvode. Kradu ih na masnu jedinicu, kradu ih na količinu, a imamo super kvalitetno mleko, sigurno među najboljima u Srbiji, ako ne i najbolje, a u Pirotu dalje kupujemo mleko sa Zlatibora, iz Vojvodine, koje daleko zaostaje za pirotskim mlekom. Dalje, ako bi napravili tu mlekaru, dalji zadatak opštine je bila da rešimo problem prodaje tih proizvoda, ne samo mleka i mlečnih proizvoda, već i mesa, teladi, znači svih proizvoda koje proizvode naši pirotski poljoprivrednici. Sve lutalice u selima, pošto radim u veterinarskoj klinici, je lako rešiv i mislim da bi to za, ako bi bilo volje od opštinske organizacije koja se bavi time, znači u saradnji sa komunalcem i veteranskom klinikom, da bi taj posao jako brzo rešili, možda za mesec dana, znači sve lutalice bi rešili.